ovo ni Hitchcock ne može da režira. Tačno je 4 sata i 10 minuta. Krećemo sa našim kvizom. Radio Rulet. Mi smo spremni, ne znam da li ste vi spremni. Naš broj telefona 011 4040 470. Radio Rulet kviz, ovo je Radio Indeks. Sasvim prosto, jednostavno, vi nas pozovete na broj telefona, mi zavrtimo onda rulet. Rulet vam odredi slovo koje će biti vrlo presudnog značaja, da li ćete ići na Kopaonik ili ne. Kažemo vam 7 pojmova, ako kažete tačno 5 od 7 pojmova, vi idete na Kopaonik. Gde, Anči? Vila Milmari. Vila Milmari, ili ima bazen? Ima? Zembo? Ima i spa centar, sve ima. I odmah krećemo. Koga imamo na vezi? Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Vi se zovete? Radmila Kostić iz Niša. Radmila Kostić iz Niša. Radmila, bilo bi dobro da vi utišate radio, pošto malo signal kasni predajnicima, da nas slušate preko telefona, ali može? A da, vidim da kasni. Čujete, da, ne možete da vidite, nismo još televiziji, ali nema veze, ali dobro. Radmila, jeste spremni, Radmila? Spremna. Oj Rado, joj Radmila, odmah mi se zapeva pesma. Ajmo da mi da prvo zavrtimo rulet, jel može? Da vidimo koje slovo u opticaju. 3-4 sad. Slovo H, Radmila. H, jel možemo da krenemo? Dobro. Da li ste spremni? Da. Atenzione, pazna, 3, 2, 1, sad. Da. Predmet u školi. Predmet u školi, brzo. 30. H. Da, H, predmet u školi. Hemija. Životinja. Hijena. Deo automobila. Hauba. Hemijski element. Hemijski element. Ima ga u bazenu, Kiselnik. Ne, H, hemijski element. Ime. Ime. Kakvo ime? Ne razumem. Pa na H ime. Helena. Isteklo je vreme, sad moramo da čujemo kakva je situacija. 30 sekundi, ja sam čak i malo pomagao. Anči, koliko imamo pojma? 3 tačna. 3 tačna. Što znači, Radmila... Ništa. Drugi put. Radio Rulet na Indeksu. Šteta, Radmila, mogli ste da osvojite vikend, ali ništa, zato budite sa nama i sutra pre podne sa Draganom i Goricom i eto šanse da odete... Slabo sam vas i čula, pa da, okej, ništa, dobro. Ajde, dobro, ništa, prijatno, doviđenja i nama je žao, verujte da nam je žao. Sad kao da mi je jedno parče tela fali, jel tebi, Anči, isto žao? Pa jeste mi krivo. Ali dobro je bilo, ajmo, idemo dalje, bit će prilike još. Radio Rulet na Indeksu.